Dobar dan i dobro nam došli. Izvinite zbog kašnjenja. Jel vama fudbal važi? Dobar dan. Ne preterano. Kad je bilo mi važno ono kad sam bio student, kad je Zvezda igrala one fenomenalne međunarodne utakmice po 100.000 ljudi i ostalo. Posle, znate, to sa vremenom vas preokupiraju neke druge teme. Volim da odgledam dobru, kvalitetnu utakmicu. Volim ništa posebno. Čini mi se da je mnogo važniji fudbal onima koji učestvuju u tom klađenju. Onima za koje se obično nešto govori javnosti, sumnjuju to se da nameštaju rezultate da bi na kladionicama mogli da uzeju novac. Jel vam smeta to što čini se da je više da pekara banka kladionica? Da. Preterano mnogo kladionica. Znate šta me najviše tu iritira? Kad čujete ljude, pogotovo mlade ljude, da recimo neće da ide da radi za minimalac negde, ali će sedeti čitav dan u kladionici, trošiti pare svojih roditelja, deda, baba i ostalih, ali neće da radi, na primjer, za minimalac. I to je nešto što je, čini mi se, ono kolateralna šteta tih kladionica, da se ubija ta volja ljudima da rade. Jer kao, ajde, sad ću nešto na prečac da vidim da dobijem neki novac, da razumijem, niko se od kladionica nije obogatio, niti su se ljudi obogatili ovim kockarnicama u kazinima i ostalo. Znate, jednom dobijete, 100 puta izgubite. Tako da, što se našeg fudbala tiče, znate, to više apsolutno ne pratim, jer nekako mi je dosadno, znate, kad vidim kako ti naši fudbaleri trče, ko da imaju 80 godina pa moraju da idu na operaciju kukova, onda mi nije jasno što im daju tolike pare. Znate, prosto mi je, kad pogledam međunarodnu neku utakmicu ili recimo Špansku ligu ili Premijer ligu i ostali, kad vidim kako njihovi fudbaleri igraju, a i naši koji igraju tamo, i kad pogledam ovde nešto ovako, zaprepasim se, znate, treba da se vrednuje rad. Ja ovde ne vidim neki poseban rad. Ima pojedinaca, naravno, koji igraju jako dobar fudbal, ali generalno me više to nešto mnogo ne zanima. Ajde da se vratimo na druge teme, ne zato što imam problem sa time što ste rekli, već zato što se dosta ljudi slaže sa vama, ali sa druge strane kažu da reč kritika potiče od grčke reči krisis, što znači suđenje. Pa da ne sudimo drugim ljudima, imamo dosta teške teme. Ne, sudimo pojavama. Pojavama. Pojavama koje utiču na naše živote. Ali opet dolazimo do pitanja zakona i sistema i tu se opet vrtimo, jer znate, u nekim zemljama... Ovo je to mnogo klima, mora da pazimo. Jeste, labavo da vam kažem, ali vi ste navikli na takve pozicije. Da, navikao sam da kolenom odozdo. Ništa, to se sve klimavo, ali stoji. Da vam kažem, televizija je pitanje scenografije, a... Ja stvarno imam veliki problem kada treba da govorim i da pričam o Kosovu. Sa idejom da je to prvo bolno, a sa druge strane da ljudi koji žive tamo imaju rikošet svih tih velikih reči i pamfletskih izjašnjavanja odakle god da krenemo. Kakva je situacija trenutno? Sada smo pitali gospodina Nedimovića. To se nekako odražava na sve sfere života, iako i ovo što se juče dogodilo čoveku konkretno, koji nema veze ni sa čim, ni sa kriminalnim grupama, niti sa bilo čime. Jesu li Srbi na Kosovu trenutno najugroženiji narod u Evropi? Sudeći, recimo, po broju etnički motivisanih napada od kad je došao Albin Kurti na vlast, na primjer, preko 300 na imovinu ljudi, na Srpsku pravoslavnu crkvu, da su napadi usmereni sada sve češće na decu, posredno ili direktno, da se upotrebljava vatreno oružje. Na svu sreću nije stradao ni jedan Srbin još do sada, ali su ranjeni. Neki onda da imaju, da trpe institucionalni teror, da se institucije, prije institucije samouprave prema njima ponašaju kao građanima drugog reda, da im nije garantovano ni osnovno ljudsko pravo da mogu da žive bezbedno, da mogu da se kreću slobodno, da mogu da rade, da ovo, dakle, da nije države Srbije, ne bi mogli da opstanu. Onda po tim kriterijima svakako jeste najugroženiji narod. Ali naši ljudi su izašli iz institucije. Ratna dešavanja u Ukrajini. Ne, naravno, direktno ne pričamo o tome. Ukoliko su naši ljudi izašli iz institucija i izlaze, kome da se obrate sad ti ljudi? Kako izgleda njihov svakodnevni život? Kako izgleda situacija? Ne znam da li ćemo, ajde prvo o tome, pa da vidimo i sa ovim čovekom šta se juče dogodilo. Kako izgleda život Srba na Kosovu i Metohiji? Težak. Težak. Nekome više, nekome manje. Zavisi od toga gde žive, na kom delu Kosova i Metohije.
Ibar, dobro. Na severu je nešto malo drugačija situacija, ali je sever ipak naslonjen na centralnu Srbiju. Južno od Ibra je značajno teže. Opet zavisi gde, koliko su Srbi kompaktni, koliko su jaki, koliko mogu da se organizuju. Pitali ste za prvi institucije samouprave. Znate, učestvujete u radu tih institucija da biste pokušali da nešto obezbedite za svoju zajednicu. Da biste mogli da utičete na one koji donose odluke, da ne donose odluke koje su potpuno usmerene protiv interesa vaše zajednice. Da se ne donose štetni zakon i ostalo. Ako vidite da u dužem periodu ne možete ništa da uradite tamo, nego da te institucije krše vaša osnovna prava, onda jednostavno kao odbrambenu meru preduzimate izlazak iz tih institucija kao upozorenje. Upozoravate, dakle, i prije institucije samouprave i međunarodnu zajednicu i pitate, ako nema srpskih predstavnika u tim prije institucijama samouprave, o kakvoj multietičnosti govorite na Kosovu i Metohiji? Ali šta smo dobili sa time, gospodine Drecun? Šta mi imamo sem te poruke? Kome ti ljudi da se obrate ako im neko obije kola, ako imaju bilo kakav sistemski problem? Gde oni sada idu? Postoji, dakle, ono što funkcioniše na Kosovu i Metohiji. To su te prije institucije samouprave. U principu, one bi trebale da imaju jednak odnos, jednak tretman svih, bez obzira na nacionalnost. U praksi to nije tako. Srbi bi, dakle, za bilo koje stvari koje su izvan zakona trebalo da se obrate kosovskoj policijskoj službi. Šta radi kosovska policijska služba? Štiti one koji napadaju Srbe. Štiti one koji otimaju imovinu Srbe. Treba da se obrate tužilaštvo. Tužilaštvo pokrene, recimo, neke, da preduzme neke mere, istrage. Treba da dođu na sud. Srbi su meta lažnih optužbi, pogotovo za ratne zločine. Kada neko od Albanaca hoće da im otme imovinu, on kaže, aha, znam ga, ova je činio ratne zločine. Dok se to dokaže da nije tako, prođe voz. To je način da se, recimo, između ostalog otme srpska imovina. Ono što je Srbijama najvažnije, da imaju podršku države Srbije. Znate, Kancelarija za Kosovo i Metohiju ulaže ogroman napor i druga ministarstva da se srpski narod održi na Kosovu i Metohiji. Da nije naše države, države Srbije i svakodnevne pomoći i podrške, taj narod ne bi mogao da opstane tamo. Taj narod živi od toga što država Srbija izdvaja za podršku. I kada su u pitanju plate i penzije i socijalna davanja i izgradnja vrtića i bolnica i škola, sve. Dakle, Priština ništa ne čini da omogući opstanak tom narodu. Institucije koje funkcionišu su usmerene protiv opstanka srpskog naroda. Apsolutno, to mi je jasno. Institucije na Kosovu i Metohiji. Ali vi izgleda nemate mnogo mogućnosti sem da tim ljudima omogućite preživljavanje. Ja uopšte ne pozivam na bilo šta loše, niti imam ideju da bi bilo ko sutra iz moje porodice trebalo da uzme pušku. Zato baš imam, vrlo sam oprezna i vrlo mi je teško da razgovaram sa vama. Pretpostavljam i vama da radite posao koji radite. Vidite, država Srbija koristi sledeće mehanizme da bi pokušala da pomogne i uspeva u tome srpskom narodu da opstane i da sprečimo konačnu secesiju Kosmeta. U smislu da oni dobiju onaj pun međunarodno pravni kapacitet koji im nedostaje. Dakle, koristi se međunarodni mehanizam. U okviru tog međunarodnog mehanizma koji podrazumavaju bilateralne odnose sa drugim državama kojima se ukazuje na položaj srpskog naroda od kojih se očekuje podršku u međunarodnim institucijama, funkcioniše i pregovarački proces. Smatramo da kada se svejedno, ali znate, kada smo razgovarali, kada su bili ovi sada sastanci u Briselu na visokom nivou, pa onda u Ohridu, nekako je smanjen nivo pritiska i napada na srpski narod. Kada se završio sastanak u Ohridu, nakon toga, ponovo su podigli namere. I to pokazuje da je politika u pitanju, da stižu političke direktive. Sad smanjite malo intenzitet pritiska i napada na Srbe. Nekako mislim da običan čovjek nema ni dilemu u vezi sa time. Znate da je to nekako običnim ljudima potpuno i jasno. Da je to politika prije institucije samouprave. Da, jer znate, oni to najbolje vide. Ali, koristimo, sad čekajte malo, mnogo brkate stvari. Ok, tu sam, slušam vas. Idete nešto sa pitanjem u neku širinu, nešto što ja stvarno ne znam šta da vam odgovorim. Evo, slušam vas. Pa ne, dajte da objasnimo. Znači, pokušavam da iz onoga što vi pričate, što je dosta nepovezano i konfuzno, izvučem pitanje. Zaista pokušavam da izvučem pitanje. Dakle, objašnjam mehanizam kako Srbija može da pomogne svom narodu.
Rekao sam, jedno je što radimo na međunarodnom planu. Taj međunarodni plan uključuje da imamo i taj pregovarački proces, da bismo pokušali da neka pitanja rešimo dogovorom, da bismo pokušali da drugi izvrše pritisak na Prištinu, da obustavi taj teror, da poštuje više srpski narod. I mislim da, recimo, tome došlo je do jedne određene pozitivne korekcije u ponašanju Sjedinjenih Američkih Država. Zatim imamo veoma dobre odnose sa KFOR-om, koji je prisutan i koji je zapravo jedina garancija za opstanak srpskog naroda, jer KFOR ima dovoljnu količinu sile da može da zaustavi Prištinu bilo kakvim namerama da naprave neki novi pogrom. Treća stvar koja se radi, to je direktna pomoć koja se pruža srpskom narodu uz maksimalno ometanje privremenih institucija samouprave. Hoće kancelarija da napravi vrtić, nego neću da pričam gde. Oni kad saznaju za to, ne daju nikakve dozvole, blokiraju sve to, onda morate da se dovijate i ostalo. Znate li šta sad hoće da urade? Da potpuno ukinu platni promet. Ako bi se to desilo, nijedan Srbi ne bi mogao da dobije platu, ne bi mogao da dobije penziju, ne bi mogli da dobiju socijalnu pomoć i kako bi živeli, pa nikako ne bi mogli da žive. Zato se izdvajaju ogromna sredstva, finansijska sredstva iz budžeta Republike Srbije da se pomogne srpskom narodu u svim oblastima društvenog života, koje podrazumevaju ne samo otvaranje radnih mesta od strane naše države, ne samo penzije, ne samo bolnice, škole, nego i ekonomski razvoj. Znate, svi su se smejali kada je onaj mladi, sećate se, mislim da je bio sastanak u Gračanici kad je predsednik Vučić bio pre više godina, onaj mladi sa šajkačom kad je tražio od predsednika samo da mu jednu kravu obezbedi, da dobije. Zašto? I onda se mnogi smejali, nisu shvatili suštinu. To mladom čoveku, ta krava znači opstanak njegove porodice. Ta krava mu znači da on može posle da se oženi, da formira porodicu, da nastavi da živi. I to je ta konkretna pomoć. I mnogo, mnogo se radi, bez toga Srbi ne bi opstali. Dakle, pokušavamo sve što možemo da uradimo u uslovima kada nemate svoju funkcionalnu vlast na tom delu teritorije, nego funkcionišu u neke institucije koje sebe smatraju državom. Mi želimo da onemogućimo da ta deo naše teritorije, bilo kada u punom smislu te reči, bude država. I radi se uz puno ometanje Prištine. Nastojimo da pregovorima rešamo na miran politički način i to smo u više navrata rekli. Svaki problem da se dogovaramo. Ali vidite onda šta se dešava. Mi se dogovaramo o formiranju zajednice srpskih opština, onda Kurti izgleda sebi stvara izlaznu strategiju. A da ne bi formirao zajednicu srpskih opština, iako je pristao to, možda će izazvati destabilizaciju na severu. Jedan od načina destabilizacije je ovo. Prođe čovek pored tog njihovog kontrolnog punkta. Na kontrolnim punktima treba da stoji saobraćena policija. Svuda u svetu je tako. A ne specijalne parapolicijske jedinice naoružane dugim cevima, mitraljezima sa borbenim vozilima. Dakle, e sad, pitanje... kada vi meni govorite na sve ovo što sam vas ja pitala, postoje tri načina na koji vi funkcionišete. Jedan je visoka politika, za koju nam je jasno da ne ide baš uvek onako kako bi mi hteli. Ne znam šta je visoka, šta niska politika, iako sam politikolog, ali dobro, ajde. Brisel, Amerika, dakle, to ste pomenuli. A to je visoka politika. Pa dobro, jel imate nekog iznad? Ko može to da reši? Vi ste rekli uz podršku Sjedinjenih Američkih Država, bili u Briselu, bio je sastanak tamo, bio posle na Ohridu. Dakle, tada kada se to dešavalo, su prestali sa napadima, posle toga su krenuli sa napadima. I šta je pitanje? Dakle, mi se... Pitanje je bilo na koji način država Srbija pokušava. Ne znam zašto ste ljudi. Ne ljutim se, nego sam objasnio. Pa, da, malo da brkate, razumem, pošto ste brkate, mi rekli da brkam, evo ja sad malo pokušavam da razumem. Zato što rekao sam šta ljudi... šta radi država. Na međunarodnom planu, to što vi zovete visoka politika, rekao sam šta radimo u odnosu prema međunarodnom prisustvu, dakle, održamo veoma dobre odnose i naše ministarstvo odbrane i naša vojska sa KFOR-om, zato što uvek možemo preko KFOR-a, dakle, da utičemo na njihovo ponašanje, da se spreči neko masovnije nasilje nad Srbima. Maksimalno se pomaže srpskom narodu da opstane tamo. Postoji puno jedinstvo između srpskog naroda, njegovih legalno izabranih političkih predstavnika iz Srpske liste i državnog rukovodstva Republike Srbije. Govori se jednim glasom, usaglašavaju se akcije i pokušamo da pariramo svim tim destabilizujućim aktivnostima koje Priština sprovodi da bi ugrozila opstanak negde oko 95.000 preostalih Srba na Kosovu i Metohiji. A da neće
da stvaraju uslove za povratak preko 220.000 proterani Srba. Zovu se interno raseljena lica. Ja mislim da je precizni termin da su oni proterani, su moraju da spašavaju žive glave. Dakle, neće da omoguće nikakve ozbiljne uslove. Nego vidite, kad god se neko vrati na svoje ognjište, ili mu izmisle da je ratni zločinac, ili ga prebiju, napadnu ga, ili pucaju na njega, ili pucaju na kuću, ili mu pljačkaju imovinu da ne može da ostane. To je poruka. Dovoljno je da jednog povratnika napadnete jednom u mesec dana, svi ostali koji su interno raseljena lica shvatit će poruku i neće smeti da odu. Ne smiju bre ljudi više da odu, da pokušaju da odbrane svoju imovinu koja je uzurpirana. Znate šta su radili? Dogovor koji je bio napravljen vezano za imovinu. Da postoji jedna tročlana komisija gde će biti predstavnik Albanaca, predstavnik Srba i međunarodni predstavnik koji će odlučivati o tim žalbama ako neko nekom otme imovinu i sad vi otmete moju imovinu, ja dođem i kažem ljudi, to je moja imovina, pokažem papire iz katastra i ostalo i ta komisija treba odlučuje. Protivno tom dogovoru, Priština je usvojila zakon o verifikaciji i potvrđivanju imovine, agencija za verifikaciju. Ona je isključivo albanskog sastava. Što se tiče ljudi koji stoje u agenciji, sve su Albanci. Nemate pravo na žalbu, dakle, kad oni donesu rešenje, to je izvršeno. I sad šta se dešava? Ja dođem i kažem pred tu agenciju, ona mi je otela kuću ili njivu, dam dokumentaciju, dođe Albanac sa dva svedoka i kaže, ma ne, nije tačno, znaš, to je moj deda sa njegovim dedom dogovorio prodaju, ali tad nisu mogli ono da potpišu ugovor, evo, ja imam dvojicu svedoka i kako presuđuje agencija? Pa u korist Albanca, naravno. I vi sad šta da radite? Kako možete onda da pomognete? Ja vas upravo to pitam. Pa mi hoćemo onda da to pitanje... Ukoliko su institucionalno izašli ljudi, kome da se obrate ti ljudi? Znači, puca se. Hoće li se saznati uopšte koji puca ovog čoveka? Postoji mehanizam. Kamere su svuda. Dakle... Postoji znači mehanizam pune pravne pomoći koji pruža Kancelarija za Kosovo i Metohiju našim ljudima. Znate, odbranom tih naših ljudi koje oni hapse i pod nekim lažnim optužbama, finansira naša država. Dakle, tu se pruža. Gde god može da se pomogne na tom pravnom planu, pomaže se. Ali šta da radite kad imate takvu situaciju da su oneli zakon o toj agenciji koja je jednonacionalna, koja je apsolutno usmerena na legalizaciju otete srpske imovine. I onda tražite da to pitanje, recimo, rešite ponovo u pregovorima. Oni odbijaju, isto kao što se dešavalo sa nestalima, sa arhivama i ostalo. Znate li kako smo ih naterali da priznaju da postoji arhiva terorističke OVK-a kada se rešavalo pitanje nestalih? Tako što je Petar Petković, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, došao do knjige jednog njihovog intelektualca koji je pisao knjigu o OVK-a. Naravno, on je pisao pozitivno. Ali u fusnotama se pozivao na to gde se nalazi arhiva OVK-a, u kojoj sekciji i koji pregradak i ostalo. I onda se po tome tačno videlo gde se nalazi arhiva OVK-a i da postoji. I kada je to predočano Bisljimiju na tom sastanku, progutao je knedlu, tad su priznali prvi jedini put da postoji arhiva. Naravno, odmah posle toga su rekli, ne, znate, to je razbacano, ne postoji. Ja imam deo te arhive i dali smo radna grupa koju sam formirao za prikupljanje dokaza o zločinu OVK-a. Dali smo specijalizovanom tužilaštvu. Bez te arhive ne bi mogli da dokažu udruženi zločinački poduhvat i ne bi mogli i po komandnoj odgovornosti, pored individualne odgovornosti za počinjene zločine, da sude sada Taču i ostalima. Dakle, borite se na sve načine da pomognete srpskom narodu da opstane na Kosovu i Metohiji. Pri tome, naravno, najvažnije da nema onih pojedinaca koji, mimo dogovora sa svojom državom, državom Srbijom, ne lažnom državom Kosovo, rade na štetu interesa svog naroda i njegovog opstanka samo zato da bi neke svoje lične interese zadovoljili i služe Prištini kao opravdanje. Pa eto, vidite, Srbija učestvuje. Ovi drugi ne učestvuju zato što i Beograd nešto pritiska, Beograd im preti. Dakle, mora da se govori jednim glasom, mora da postoji puno političko jedinstvo između izabranih srpskih predstavnika na Kosovu i Metohiji i našeg državnog rukovodstva. I mislim da se to ostvari, ovaj sastanak koji će biti sutra, je samo nastavak te jedne dobre prakse da državno rukovodstvo Republike Srbije, uključujući ponajpre predsjednika Republike, održava stalnu komunikaciju sa srpskim narodom i sa njegovim izabranim predstavnicima. Kakva je situacija sa tablicama? Sa nalepnicama? Tablicama. A s tablicama? Priština je postavila neki rok, sama je postavila do prošlog prvog, i onda su zapretili konfiskacijom vozila, zapretili su da će skidati tablice, kažnjavati vozače, a dogovor je bio da dok se konačno ne reši
u pregovorima problem tablica da se funkcioniše sa stikerima. Kakav je to problem? I to funkcioniše sa stikerima. E sad, Priština, iako je istekao taj rok koji je sama odredila, protivno dogovoru, ne preduzima ništa. Vidimo da ne obavljaju konfiskaciju vozila. Dakle, verovatno je usledio pritisak sa Zapada i rečeno zbog ovog pregovaračkog procesa oko EU predloga o sporazumu o putu ka normalizaciji odnosa, da se to ništa ne dira. Ali to treba rešavati. Znate, treba rešavati to pitanje. Sada idu ovi izbori na severu Kosova i to je Priština odradila već, umesto da su povukli poteze koji bi svaki razuman političar koji želi da reši problem i da ga reši na miran način, da se formira zajednica srpskih opština, da se povuku te specijalne parapolicijske jedinice sa severa Kosova i da se puste oni koji su uhapšeni pod lažnim optužbama, onda se srpski politički predstavnici vraćaju u institucije koje su napustili. Nema potrebe za izborima, jer ovi izbori neće nikako imati legitimitet. Znate, koliko će ljudi izaći na te izbore? Kako može neko da kaže, evo, održali smo izbore, ako 97% ljudi koji žive na tom delu Kosova i Metohije ne učestvuje na tim izborima. I oni teraju po svom, idu dalje. Znaju da će izazvati krizu. Kako će, recimo, onda Srbi koji neće prihvatiti da ima Albanac, recimo, vodi opštinu u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, neće moći da dobiju ni potvrde kojim trebaju dokumenta, dozvole i sve ostalo. To neće moći da funkcioniše. To nije održivo. I Kurti to zna. Znači, najavili ste probleme. Pa naravno, da. Vi očekujete... Pa da, problema će biti, naravno. Ako Priština bude istrajala na tome da se održe izbori, bit će problema posle toga. Jer neće moći život da funkcioniše normalno. Srbije neće trpjeti tamo gdje su većina 95 ili 97% da im Albanac diktira šta mogu da rade, da li mogu da dozidaju jedan sprat na kući ili ne. Jer ih oni onemogućavaju tome, a dozvoljavaju samo Albancima. Šta se dešava? Pričaju praznu priču, dakle... Kad su dozvolili jednom jedinom Srbinu da se vrati u južni deo Kosovske Mitrovice, kad su ode na zadušnice, kamenuju ih, porušeni spomenici na groblji i ostalo, ne možete na zadušnice da odete. U južnom delu, samo pređete most, gde su Srbi koji su živeli tamo? Ne mogu da se vrate. A na severu? Da, svi su se vratili koji su živeli tu. Mislim na Albance. Na Albance. Kakva je... danas situacije, šta se trenutno dešava, imate vremena. Imamo, dakle, gospodina Dragišu Milovića na vezi. Da, da čujemo. Zamenik direktora KBC Kosovska Mitrovica i gradonačelnik Kosovske Mitrovice u ostavci. Dobar dan, dobro nam došli. U belom ste mantilu i da vas pitam i kakav je dan, a i s druge strane kakvo je stanje ovog čoveka koji je juče preživeo to što je preživeo. Vama i u studiju i vašim gostima. Ja sam gradonačelnik Kosovske i opštine Zvečan. Pa situacija je, kao što sam već malo i bio uključen u vaš program, izuzetno teška i, da kažem, složena. Mogu slobodno reći, najteža od 99. godine za nas Srbe koji živimo na Kosovu i Metohiji. A pre toga da kažem da gospodin Milan Jovanović, koji je operisan i u koga su specijalne jedinice pucale pre nekoliko dana, dakle na Bistriškom mostu, nalazi se u stabilnom stanju. On je trenutno na odeljenju intenzivne nege i iskreno se nadamo, zahvaljujući pre svega našim hirurzima, da će njegovo stanje tako i ostati. Čuo sam, dakle, oko trenutne situacije i moram se složiti da ta represija, dakle, specijalne jedinice ROSU na sever, duge cevi, dakle, uzurpacija naše imovine, hapšenje naših sugrađana, lažne optužnice. Setimo se samo da su ljudi privođeni u prisustvu svojih porodica, dece, a nakon toga sutradan da se puste uz bilo kako, bez bilo kakvog izvinjenja. Da nam se hapse kolege, dakle na prelazu, setimo se sada najnovijeg slučaja gospodina Nikola Todorovića. Setimo se i budimo, dakle, da ne smemo zaboraviti da je Ivan Todosijević, dakle njegovu presudu za verbalni delikt. Dakle, čitav taj jedan ambijent koji je stvoren na Kosovu i Metohiji sa sada fokusom na sever je zaista, da tako kažem, neizdrživ. I građani su s pravom i zabrinuti, zabrinuti za svoju bezbednost, zabrinuti za svoju budućnost, za budućnost svoje dece i svako od njih razmišlja šta će biti sutra, da li je on na nekom spisku, da li će biti uhapšen kada prolazi dakle, ovim putem prema Leposeviću, odnosno centralnom delu Srbije.
Što znači da je svakodnevni život običnog čoveka, vaše funkcionisanje dovedeno u pitanje i da ljudi žive u strahu, ako sam vas ja dobro razumela. Apsolutno ste dobro razumeli. Žive u strahu, u neizvesnosti. Dakle, ovo stanje kada se zabranjuje i sportistima i deci naše kad se bave sportom, kada naše trudnice i porodilje, dakle, strahuju da prođu Bistričkim mostom i da svoje, da kažem, usluge naših lekara na ginekologiji ovde u KBC-u Kosovske Mitrovice ne smeju da koriste nego u kasnim noćnim satima moraju da idu za Pazar. Dakle, čitav taj ambijent u prisustvu svih predstavnika međunarodnih zajednica ovde, govorimo o UNMIK-u, Foru, OEPS-u, dakle, svi ti, da kažem, ljudi koji su došli da sprovode rezoluciju 1244, odnosno demokratiju na ovim prostorima, ćute, nikakvog odgovora nema, a zaista je stanje, rekao sam i ponovit ću, izuzetno teško i složeno. Ono što me brine je da polako i naši građani odlaze. Setimo se da je bilo protjerivanje, kao što je rekao gospodin Drecun, preko 200.000 prognanih građana naše srpske nacionalnosti od 1999. godine i, nažalost, oni se do sada nisu vratili. Sada nam preti opasnost da ukoliko se ova represija, ovi pritici nastave, da polako i Srbi sa severa odlaze. Ja se iskreno nadam da toga neće doći. Mi ne smemo to odraditi jer se nalazimo na svojoj zemlji, živimo u svojim domovima, u svojim kućama. Dakle, ništa apsolutno tuđe nismo uzeli. Ovde su naši vekovni koreni, ali nam je izuzetno potrebna podrška naše matične države, države Srbije, državnog vrha i očekujem, dakle, i sutra na tom sastanku u Raški konkretne, dakle, zajedničke poteze koji će ohrabriti ovaj narod da ostane na svojim ognjištima. Gospodine Milović, ja iskreno da vam kažem, ne znam ni šta bih rekla posle toga, ukoliko razumemo da nemamo baš nešto dobro da kažemo tim ljudima koji žive tu. Jesam ja to dobro razumela ili opet sam fulala? Ovo što smo sada čuli ima jedan aspekt koji mene posebno zabrinjava. Zato što je teror primjenih institucija samouprave i njihovih parapolitskih jedinica u poslednje vreme sve više usmeren na srpsku decu. Dakle, posredno ili direktno. Imate hapšenje doktora pred njegovom decom, ostavljanje te dece tamo, njegovo odvođenje. Imate zabrane sportistima, deci ne mogu da se bave sportom i ostalo. Imali ste ranjavanje srpskog mladića, maloletnog. Dakle, to je najopasnija poruka. Jer svaki roditelj se najviše brine za svoje dete. Znate, i kad vam neko ugrožava decu, na takav način, da li vatrenim oružjem, da li zabranama, da li pretnjima, vi onda jednostavno ne razmišljate da će budućnost za tu vašu decu biti izgrađena tu, gde vam je kuća, gde vam je porodični dom. Nego gledate da odete odatle. Počinjete da razmišljate šta više da radim kada ne mogu deca da žive normalno. Onda odlaze. Mislim da je to jedna veoma prljava taktike i kampanje koju Kurti namerno sprovodi da sve više usmerava taj teror prema deci da bi zastrašio roditelj. I da roditelji kažu ja ne vidim ovde opstanak za moju porodicu, neki bezbedan, siguran život, neku ekonomsku perspektivu, daj da bežem odavde glavom bez obzira. I to je ono što me posebno zabrinjava i s pravom je Srpska lista upozorila da će možda u jednom trenutku morati, ako se ne zaustavi teror, da narod pozovu na opštenarodni ustanak. Znate, ova napetost, ovaj teror koji se sprovodi, stvara jedan balon koji se širi sve više. Balon napetosti. Balon koji ima jedan veliki potencijal da eksplodira i da se pretvori u neke ozbiljne sukobe i ozbiljnu krizu. Ne mogu oni... Dakle, vi ste sada rekli, da ne bude da vas nisam dobro razumela, da svo ovo zveckanje oružjem može da preraste u mnogo veći sukob. Ma nije ovo zveckanje oružjem. Priština upotrebljava oružje. Dobro, ali i taj... To oružje, znate, kad drže... I ta Priština ne radi to samostalno. Ima neku podršku. I neko to odobrava. Pa očigledno, da li odobrava, ne znam, ali znate, kada nema snažnog protivljanja tome, kada nema sprečavanja Prištine, nego imate blage reakcije kao što je bila reakcija takozvanog američkog ambasadora sada na ranjavanje našeg čoveka, kao što je recimo evo danas vidim ovaj nemački ambasador Rode i ostalo, svi nešto kao osuđuju, znate, ali ništa se ne preduzima. Kad kažete, ja često kad razgovaram sa tim zapadnim zvaničnicima u Skupštini, kad im kažete, pogledajte, bilo je
300 nešto napada. Oni kažu, to su pojedinačni incidenti, to treba da rešava kosovska policija. A vi kažete, kako je kosovska policija kad ona neravno pravno tretira Srbe, tretira i kao građane drugog reda, prijave koje se pišu protiv Albanaca koji napadaju Srbe, gure su fioke, sudovi preokreću prvobitne optužnice. Umesto pokušao bi isto posle, ko zna šta će ispasti sada s ovim policajcem, ispašće da je on nešto bežao gde je bio terorista. Kada imate strategiju, koncept strategije za borbu protiv terorizma u narednih 5 godina, koji je sada nacrt strategije ponuđen, znate šta piše u toj strategiji za borbu protiv terorizma? Da su Srbi na severu teroristi, da je takozvana vlada u Prištini identifikovala grupe, pokrete, organizacije koje su infiltrirane među Srbima na severu Kosova i koje imaju separatističke ciljeve. Znači, može se pišiti šta hoće. Pa ne, znate, radi šta hoće. Pa rade šta hoće, naravno. Zato mi govorimo i bunimo se i pritiskamo međunarodnu zajednicu. Ako oni kažu da postoje terorističke grupe na severu, a kažu da je tendencija da se šire južno od Ibra, dakle, ne samo na severu. Onda su oni, znači, sebi dali za pravo da intervenišu protiv tih terorističkih grupa, da im zato treba prisustvo ovih parapolicijskih jedinica da spremaju teren da po komandnoj strukturi da takozvanu vojsku Kosova koju je u formiranju, odnosno kosovske bezbednosne snage, da uvedu u jednom trenutku na sever Kosova. Dakle, sve je to nešto što Priština radi planski. Te stvari se ne rade od danas do sutra. Zato je non stop upozoravam i govorim da intenzivno jačanje tih stvaranja te takozvane vojske Kosova i kvalitativno i kvantitativno naoružavanje ofenzivnim sredstvima kao što su recimo minobacači, kao što su haubice, kao što su naoružane bespilotne letelice koje treba da dobiju, obučavanje snajperista i ostalo, stvaranje komandne strukture u KBS-u za sever Kosova, pa je čak komandant Hvora reagovao, da su to pripreme koje ukazuju na namere Prištine. Vi kad formirate tu silu, to jeste sila za nenaoružani srpski narod. Specijalne parapolicijske jedinice, ima ih 700 i nešto, ukupno interventna i operativna, one nisu dovoljne da bi mogle da potpuno zauzmu sever Kosova. Oni su postavili sada 4 stalne baze, što nije bio slučaj, privremeno su dolazili, povremeno upadali, sada su stalno prisutni. Ali ako sada formirate 3 pešadijska puka i njihovi planovi u obuci su, ova bar 2 pešadijska puka, treće dole u Kosovskom pomoravlju. Oni su za zauzimanje severa Kosova. Znači, pripremate ofanzivne kapacitete. I mi ukazujemo na to. I ja sam zato javno postavio pitanje gospodinu Hillu, ambasadoru Sjedinjenih Američkih Država ovde. Apsolutno cenim njegov doprinos jačanju bilateralnih odnosa. Maksimalno podržavam između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, bez obzira šta je on radio 90. godina. Cenimo ono što sada radi. Cenim njegovo zalaganje za zajednicu srpskih opština, za mirno rešavanje svih sporova između Beograda i Prištine, odnosno za rešavanje konačnog statusa Kosova i Metohije. Ali postavljam pitanje. Ako želite da se na miran politički način sve reši, ako želite da Srbi mogu da opstanu, bar formalno se zalažete, zašto onda Sjedinjene Američke Države, Turska, Velika Britanija i Nemačka tako intenzivno naoružavaju, opremaju, obučavaju tu buduću takozvanu vojsku Kosova, to su sadašnje kosovske bezbednosne snage. I onda se njihov takozvani ministar odbrane hvali da je oko 2.500 pripadnika KBS-a već završilo obuku u NATO zemljama. A onda su sa onih prvobitnih 5.000, koliko je bilo planirano, da ukupno bude u aktivnom sastavu te buduće vojske Kosova kad se završi ova reorganizacija, sada već podigli na 5.500. Zbog čega? Kad pogledate njihovu strategiju nacionalne bezbednosti gde kažu Srbija ugrožava takozvano Kosovo, Srbija je produžena ruka Moskve, a Srbi su produžena ruka Beograda. E onda treba da se usmere sve te snage prema kome? Protiv koga će biti upotrebljene? Pa protiv srpskog naroda, posebno na severu Kosova. Samo da ja probam da vas prevedem na svoj jezik da opet budem da nešto nisam razumela. Hoćete da kažete da se sprema rat potencijalno? Ne, ostavite tu priču. Pričam o tome da Priština... A šta će da rade sa svim tim? Da vrše pritisaka da mi imamo jako malo mogućnosti samo diplomatskih? Evo, ja vas pitam. Možda ste vi vidoviti, pa vidite. Nisam ja vidovita. Rat, ja mislim da će Priština biti sprečena u tom naumu. Mislite da će neko od ovih jačih na koje se pozivate reći ljudi,
Znate, koliko ja vidim, Sjedinjene Američke Države ne žele da troše više ni diplomatske kapacitete svoje u rešavanje kriznih situacija koje smo imali nedavno na severu Kosova, koje je Priština izazvala. I da žele da se sve uvede u jedan miran politički kolosek rešavanja tih problema. I da je to veoma snažan pritisak na Prištinu. I sve jedno, zabrinjava to što je Albin Kurti avanturista, što ne možete da predvidite njegovo ponašanje, što on mora da traži izlaz u strategiju i situaciju u kojoj se našao, zato što on neće da formira zajednicu srpskih opština, prihvatio je. Jedino destabilizacija u nekom trenutku bi značila da on ima sada neki izlaz. On priprema snage, ja vam govorim o pripremama koje vrše. Dakle, pripremaju snage. Šta će njima te snage? Za šta? To vas pitam. Pa priprema snage za delovanje. Da li će ih upotrebiti? Kako je to delovanje? Izvinite. Evo, ja stvarno sa vama razgovaram sve vreme sa velikim poštovanjem. Ne znam šta me pitate. Pa ne, ja ne znam zašto se vređate i nekad što mi govorite. A šta me sad pitate kako da ja vam kažem? Pa da vam kažem, ljudi su zabrinuti. Svakakve se stvari pišu i dešavaju. Hoću, ja ću da sačekam. Veoma precizno. Ja zaista vas i poštujem i razgovaram sa velikim poštovanjem sa vama. Da li sam vidovita ili nisam, zaista nisam, trudim se da razumem. Ukoliko nešto ne odgovara. Izvolite. Dakle, ja govorim o tome da Priština priprema snage. Pa to pitajte njih. A što vi mislite? Ja mogu da cenim... Šta mi možemo da uradimo sa tim? Imaće jedan deo nekih jedinica koje će slati verovatno u neke misije NATO ili Sjedinjenih Američkih Država. Već sada su negde prisutni sa nekoliko ljudi. Ali najveći deo je predviđen svakako. Oni kažu za odbranu od Srbije, jer su Srbiju proglasili mogućim agresorom na lažnu državu Kosovo. To vidite iz njihove strategije nacionalne bezbednosti. Dakle, ja samo mogu da, čitajući ta njihova dokumenta i slušajući njihove izjave i gledajući kako formiraju tu takozvanu vojsku Kosova, da izvučam određene zaključke, da kažem da, to predstavlja potencijalnu opasnost prvenstveno za Srbe na severu Kosova, jer će oni možda u jednom trenutku pokušati da zajedno sa tim snagama KBS-a i parapolicijskim jedinicama fizički potpuno okupiraju sever Kosova, da izvrše militarizaciju i da Srbe nateraju da prihvate tu lažnu državu Kosovo. Naravno, to ne znači da će se desiti. Ta opasnost postoji. Zato je prevencija toga da ne bi došlo do takvog razvoja događaja. Taj pregovarački proces, ta politika mirnog političkog rešavanja problema koji Beograd forsira. I Beograd je uspeo tu da ojača država Srbija svoju međunarodnu poziciju da se nametne kao lider na Balkanu i da se nametne kao konstruktivan činilac. U ovom trenutku mislim da je potpuno jasno da Albin Kurti za Sjedinjene Američke Države sada predstavlja veći problemno rešenje, a Beograd predstavlja rešenje. I to je nešto što je poprilično jak adut u našim rukama, da možemo da intervenišemo i prema Sjedinjenim Američkim Državama, i prema NATO-u, i prema KFOR-u, ako bi Priština pokušala tako nešto da uradi. Dakle, ja sam samo ukazao na pripreme Prištine koja želi da ima dovoljan broj snaga kojima bi mogla eventualno da se odluče da interveniše na severu Kosova. Šta znači intervencija? Ne mora da znači rat. To znači da oni žele da zaposednu administrativnu liniju sa takozvanom vojskom Kosova, sa parapolicijskim jedinicama, da zaposednu celu teritoriju severa po tačkama gde su prisutni, po bazama. Mislim, neće niko doći i reći sad mirni put, ali da ne pričamo opet. Ne, ako govorite o tome, da li bi se srpski narod suprotstavio tome? A naravno, srpski narod ne može to više da podnese. Dakle, raspoređivanje tih stalnih parapolicijskih baza na severu Kosova dovodi do pojačanog terora. Dakle, njihovo prisustvo se direktno vezuje za teror koji se sprovodi. Zato tražimo da se te baze i te specijalne parapolicijske jedinice apsolutno povuku sa severa u svoje rejone baziranja gde su bili prisutni južno od Ibra. Da ne bismo imali ovakve stvari. Dakle, kad god vidite ljude sa uperenom automatskom puškom zaustavljene na putu, vi doživite šok. Vi ne možete tako da funkcionišete, ne može da se živi tako normalno. Od tih stresova ljudi dobiju razne bolesti, to nije uopšte bezazleno. Zamislite da recimo trebate sada da se vratite kući, da vas na dva mesta zaustavljaju ljudi sa uperenim dugim cevima, sa prstima nokidačima. Ne moramo da zamišljamo, neki ljudi tako žive i upravo o tome pričamo. Zamislite vi sad ili ja, evo, da se vratim na Novi Beograd, da me dva puta zaustave, dva strašna stresa. Ja vas zato i pitam sve to što vas pitam. Pa sve sam vam rekao. Dobro. Gospodin Milović i dalje sa nama. Dakle, da li vi, s obzirom na to da ste nam rekli to što ste rekli, ili dalje imamo na vezi,
Jel očekujete miran Uskrs? Jel očekujete da će neko ovom čoveku u Milanu reći, evo imamo kamere, videli smo ko je pucao. Evo ljudi, nemojte da brinete, moći će deca da idu na trening. Šta mislite, kako će se nastaviti jedan svakodnevni, običan život? Pa, nažalost, iskustvo nas uči da i na Uskrs i evo na Badnji dan je bilo pucanja. Ja se iskreno nadam da ćemo moći ovaj Uskrs da provedemo u miru, kako i doliko je nama hrišćanima, u krugu svoje porodice, svoje dece. Ali vidimo da sa druge strane, dakle, nemamo tih, da kažem, dobrih naznaka, odnosno iz Prištine nam svakodnevno stiže ta zapaljiva retorika, da je sever kriminogena sredina, da su Srbi kriminalci i tako dalje. Ovo što priča gospodin Drecu, znate, pa kada mi to slušamo, srpske bezbednosne snage ne mogu postojati i ne treba postojati po rezoluciji 1244. Isključivo je tu KFOR, odnosno KFOR, da brine o bezbednosti. Mene nešto drugo brine, dakle, mi znamo šta hoće Priština i oni to ne kriju. Hoće nezavisno Kosovo, gospodin Kurti čak i više od toga. On govori o velikoj Albaniji. Dakle, to je njihova strategija i toga se oni svi drže. Nijedna stranka, nijedna politička partija u Prištini ne govori o drugoj ideji do nezavisnog Kosova. Mene više brine i ovo hoćemo. Šta naša matična država na to ima odgovor i kako da zaštiti ovaj narod, kako da ga ohrabri da ostane na svojim vekovnim ognjištima. Dakle, to nas interesuje. Imali smo dva sporazuma. Briselski, dakle, koje Priština ne poštuje, gde smo integrisali, raspustili naše skupštine, smenili predsednik, integrisali su, dakle, civilnu zaštitu i ostalo, zarad zajednice srpskih opština. Vidimo da 10 godina nakon toga te zajednice ne. Šta ćemo mi da radimo, koji su naši potezi? Sada imamo Ohridski sporazum. Dakle, nešto je dogovoreno i gospodin Kurti kaže da neće da sprovodi. Dakle, mi moramo da imamo odgovor na to njegovo neću, na to njegovo uslovljavanje, da bismo zajedno, ja kažem, sa našom matičnom državom znali kako i na koji način da odgovorimo. Iskreno se nadam. I to je jedino rešenje, da se do zajedničkog kompromisnog rešenja može doći samo dijalog. Za dijalog je potrebno dve strane. Dakle, Beograd vidimo da čini ustupke i do sada. Od Prištine vidimo da ih nema. Međunarodna zajednica na sve to ćuti. Imao sam prilike da razgovaram i sa ambasadorima Pinte. Dakle, svi su oni ovde na ovim prostorima, govorimo tim zapadnim zemljama, da naprave i vidimo da u tome rade nezavisno Kosovo. Ono se pravi lakše sa što manje Srba. I trenutno i upravo imamo to. Da se i Srbi koji su ostali da žive, evo 20 godina, pod izuzetno teškim okolnostima, setimo se i barikada iz 17. marta, jednostavno proglašene nezavisnosti i sve smo to uspeli da izdržimo i da ostanemo. Sada, kada je narod i umoran, mogu slobodno da kažem, kada postoji strah kod pojedinaca, kao što sam već rekao, šta će biti sutra sa njihovom decom, kada se hapse roditelji u prisustvu maloletne dece, kada vas presreće, dakle, policija sa dugim cevima, kada se puca Srbima u leđa i proliva krv, nikome zaista nije svejedno. I zato nam je potrebna jasna poruka i strategija naše matične države i da mi zajedno, svi složno, i Srbi, Južno Dibra i Severno, zajedno sa matičnom državom, vidimo šta nam valja činiti da bismo opstali, a ja se iskreno nadam da ćemo ostati na našim prostorima. Gospodine Miloviću, mnogo vam hvala. Ostanite na vezi da čujemo odgovor i time nekako zaključimo temu. Jel imamo nešto da kažemo na sve ovo? Sutra će biti veoma važan sastanak našeg državnog rukovodstva, predsednika Vučića, sa predstavnicima srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Tu će se svakako napraviti neki dogovori vezano za ovo što je gospodin Milović govorio. Znate, mislim da je potpuno jasna situacija šta naša država hoće da učini i pravci o kojima sam govorio. Dakle, ovde je sada više pitanje šta može da učini. Znate, vi biste hteli mnogo toga da učinite na Kosovo i Metohiji, ali tamo postoje neke institucije koje su sebe proglasile državom. Tamo nemate prisustvo vaše državne uprave, vaše vojske, policije i ostalo i mogućnosti da nešto uradite su ograničene. Zato morate
da gradite postepeno svoj kapacitet koji bi bio onako iz, ajde da kažem, drugog kruga. To znači da jačate međunarodnu poziciju, to znači da se pokažete kao jedan partner koji je ozbiljan, koji je predvidljiv, koji realizuje ono što se dogovori, da steknete poverenje i tih vodećih država koje su stvorile lažnu državu u Kosovo, da biste preko njih mogli da utičete na ponašanje Prištine. Jer nemate mehanizam da direktno utičete na Prištinu i da kažete, slušaj, Kurti, ja isto kad gledam ovde, neke kažu, ovde protestuj nešto, idite bre ljudi, idite dole u Prištinu pa protestujte. Jer Kurti je problem. Nije problem vlada u Beogradu. Znači, problem je Kurti. Samovolja jednog čoveka i njegove institucije. Očekuje se od drugih da se diplomatskim putem reši situacije. Opet nisam razumela. Znate, situacija na Kosovu i Metohiji je izuzetno komplikovana i složena. Dakle, imamo pokušaj nasilne secesije naše južne pokrajine, jednostavno proglašenje nezavisnosti tog dela naše teritorije. To je sada, kako stoje stvari, 80 i nešto država priznalo. Negde su ušli u neke međunarodne organizacije i imamo situaciju da naša država funkcioniše posredno na Kosovo i Metohiji preko srpskog naroda, preko svega onoga što obezbeđuje srpskom narodu i funkcionisanje ovog centra medicinskog u severnom delu Kosovske Mitrovice i škola i vrtića i plata i svega drugog i kosovskog dodatka koji se daje ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji. Dakle, to je način da država Srbija, uprkos tako teškoj situaciji, jer je država naša proterana posle 99. sa Kosovo i Metohije, i onda kad nemate efektivnu vlast, vi onda ne možete sve ono što biste hteli da uradite, nego morate da tražite način. Ja sam spomenuo bezazlen primer, pa sećate se i dostave lekova i svega drugog. Pa ne daju ni da se to... I kako onda? Morate da se snalazite. Morate onda da razgovarate i sa Kvorom, i sa NATO-om, i sa američkim diplomati, sa svime, da kažete dajte vršite pritisak na Prištinu da ne radi više to, da ne upadaju, da ne zaustavljaju hitnu pomoć i ostalo, da bismo mogli da snabdemo naš narod. Dakle, to je svakodnevna borba, izuzetno teška. U uslovima kada vi imate svoj plan, želite nešto da uradite, tome se suprotstavljaju privremene institucije samouprave, odnosno režim Aljbina Kurtija i Albanci. Generalno se suprotstavljaju svemu tome. Oni bi da nema Srba uopšte više na Kosovu i Metohiji i da stvore to njih u Veliku Albaniju. I onda sa vezanim rukama pokušavate da rešite najteži problem i izazov sa kojim se suočava celokupan srpski narod. Ne samo srpski narod na Kosovu i Metohiji, ne samo država Srbija, nego celokupan srpski narod. To je najvažnije pitanje za našu naciju. I od rešavanja tog pitanja zavisit će budućnost srpske nacije, celokupne srpske nacije i naravno države Srbije. I tu je sada teška borba i ja bih to možda nazvao čak, što se političkog dela tiče, poziciona borba, veoma teška, ali što se tiče života srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, to je ono, znate što se kaže, borba prsa i prsa. Jer moraju da se otimaju za svaki sat, za svaki dan života, za svaki mesec života. Da normalno počnu da žive u jednom trenutku. Dakle, veoma teška situacija, ali kažem, radi se mnogo, mnogo toga, čak i više no što su mnogi očekivali. Srbija ojačala svoju poziciju na međunarodnom planu, ojačala svoju privredu. Državna kasa je puna i sada možemo samo pratiti, recimo, godišnje koliko se izdvajalo za podršku srpskom narodu na Kosovu i Metohiji iz budžeta, pa ćete vidjeti koliko se to povećava, taj iznos, koliko Srbija sada zaista može da pomogne srpskom narodu. Pa dosta se izdvaja. Dosta se izdvaja, recimo samo desetine milijardi dinara, recimo kancelarija izdvojila samo za neke ekonomske projekte, pa onda 20 milijardi, recimo, za, o dinarima govorim. Nisam ni mislila, nego sam htjela da vas pitam za koje projekte. Nismo toliko moćna država, da. Za plate, recimo, i ostalo. Pa druga mi je znači što daju, mnogo se zaista daje. I vidite da već ima tih rezultata. Poboljšavaju se uslovi, recimo, i u obrazovanju, i u zdravstvu, i u toj socijalnoj politici. Evo sada ova davanja 17.1.20 podignuta, kosovski dodatak postoji. Dakle, sve što može država da učini, ona čini. Ali ono što je najvažnije je da imamo neki mehanizam da možemo da onemo omogućimo Prištinu u onome što bi ona želela da učini, a to je da potpuno protera srpski narod. Pošto direktno ne možemo, možemo u nekim pregovorima, onda moramo da gradimo taj mehanizam prema onima
koji mogu da izvrše pritisak na Prištinu. I kada gradimo jake sada bilateralne odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, za koje njihov državni sekretar Blinken kaže da je to već sada strateško partnerstvo, a onda mnogi kažu šta će vam to s Amerikancima, bombardovali su nas. Da, bombardovali su nas. Ali ako ne gradimo to strateško partnerstvo sa njima, onda neće ništa preduzeti da zaustave Prištinu u eventualnom dovršavanju etničkog čišćenja. Zato nam je bitno da gradimo odnose i sa Sjedinjenim Američkim Državama, koje su svakako najuticajnije i sa Nemačkom i sa Francuskom, uprkos tome što znamo da im oni formiraju takozvanu vojsku Kosova, da im oni pružaju maksimalnu podršku i žele da ih uguraju sve međunarodne organizacije i Ujedinjene nacije, ali to je način da mi zaštitimo naše interese i to mora da se razume. Dakle, sa onima koji su stvorili lažnu državu Kosovo, moramo da poboljšamo odnose da bi nekako uspeli da negativne efekte te lažne države prema srpskom narodu na Kosovo i Metohiji ublažimo ili neutrališemo. Da ne izvodim zaključke, da nešto ne pogrešim, ja vam se ipak sa velikim poštovanjem zahvaljujem na vremenu, ovo skoro sat vremena, sa temom koja nas muči, brine i na koju nisam sigurna da smo dobili odgovor, ali imamo ideju da će država Srbija, vi ste rekli, uraditi sve što može, da tim ljudima omogući... Ne da će uraditi samo, nego i radi. Niko ne može da nam da gotove odgovore o ovoj situaciji. Toliko je situacija složena, komplikovana. Ja jednostavno kažem da naša država preduzima sve što može da bi se omogućio opstanak srpskog naroda. Da li ima nekih tu sitnih grešaka, pogrešnih taktičkih koraka ili nešto, moguće da ima. Ali to je takva situacija nepredvidiva, neizvesna, složena, da nikada ne može da kažete, aha, zacrtao sam i samo će ono ko što je Staljin bio povukao, sećate se ono kad su pravili prugu, rekao idemo pravom linijom i kažete mi samo hoćemo ovo i steraćemo to. Pa ne, znate, kad Kurtiju kažete naš ustav mora se poštuje, on se smeje na to, ali mi naš ustav poštujemo i poštovat ćemo ga i zato neće da dobije nikakvo ni de facto priznanje ni de jure od strane države Srbije. Dakle, to je isključeno. Ja vam se zahvaljujem. Idemo dalje, idemo u drugi sat emisije. Evo, sat vremena smo razgovarali sa vama. Srećno. Hvala vam.